1, 1, 2, 2. Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Nedostajalo mi ovo, nisam dugo se ovako, znaš i to, ba. Dugo nisam snimao ovako, da, majica za reakcije. Izvali se to, neće još dugo, još malo moje majice. Pojavio se jedan youtuber iz Vranja, zove se Stefan i snimio je diss track. Sad ćemo kako me on to isprozivao. Nešto mi je palo na pamet, buraz. Janko se zove Stefan, jel da? Tako da to je jako, ono, zanimljiva činjenica, znaš. Razmišljao sam da ne pravim reakciju na ovaj video jer ono kao, ne znam ja, bez veze, svi su radili i svi ponavlja se, odgledaš jednu, svaka druga isto. Ali dobro, ajde, prvi content, ajde, nisam planirao ništa, ajde. To je taj vibe, Gliša je. Mislim, ako je Gliša pisao tekst, onda me nije isprozivao, 100% Gliša, brat moj. Ej. YouTube scena nikad nije bila veći shit, youtuberi se tripuju i to je veći trip. Oooo, znači ide, YouTube scena, dira tamo gde je zeznuto. Ali zna dečko, zna da drama ide jako na ovoj sceni, tako da, zna gde da ubode dečko. Ajde vidjet ćemo koga će sve da disuje ovde i kako budu išle te scene, pogađat ćemo koga je disovao. Više ništa nije kao prije. Ništa nije kao prije, šta to znači brados moj, ajde da se biješ. Rima moram da se bije. Čekam samo neki box match da krene kod nas. Desit će se sigurno to, kasnije vam ide za Amerikancima, ali uvek bude na kraju. Postali su ko zmije, buraz mora smršać jer pokriće te strije. Čoda, jesi čuo šta ti je rekao buraz? Buraz, Čoda, smršaj što pre, ono, ne verujem da te isprozivao ovako. Znači, krenuli smo, Čoda je pao, idemo dalje. A pokušavam da učinim zanimljivo, jer sve ove reakcije sranje i onda kao, hajde. Že mikste, takva crna priroda iz guza vire igle. Anđela i nađa. Znači, i one su pale. Idemo dalje, Jankeza oštro, po svima, znači, neočekivano, nisam znao da ima neku svađu sa njih dve, ali izgleda, znaš, izgleda da su zarati, ba, vidite i taj biceps, gledaj ga. Do, radio 3 sata, da mu se napumpaju pre spota. Kliker, sam sebe pohvali, ajde malo. Džaba izbacu ješte stike, muži ti kretar da je ružne su ti slike. Zoranah na aparatima, jadna ona, drži se, uz tebe smo, ono, ovo je samo zezancija, YouTube, nemoj da shvataš lično i to, tako da, uz tebe smo, lajkujte svi Zoraninu sliku, napišite i na poslednji post, izdrži, hashtag Kim's Gang. Ajde, uradite to stvarno, gledajte posao. Ko je ovo? Young Trace, prozivaj, pohvali Spidermana. Bratpen, ko je ovaj Spiderman? Baš me zanima, ne znam, nije mi jasno. Pišite u komentaru, napišite ako znate ko je. Ovo je neki dobar lik, vidim, očigledno. Čim je sve do sad prozivao, samo je Spiderman dobar lik. Ajde, čujemo dalje, imaš nešto za Spidermana? Ali šteta što nema ni za tike. Nemam za tike. Alo, kupujem kola za neki dan, šta nemam za tike? A nemam za tike, jel imam, a bolje tike od svih vas gasera zajedno, pitam ja ova. Nemam za tike, jel? Nemam za tike. Pa da, kad su sve besplatno dobili. Nemam ni za tike, jel? Nemam ni za tike. Pozajmio sve. Nijedne nisu moje. Sad sam ih pošutirao dole dok ne snimim video do kraja. Čuš šta mi reče dečko. Kaže, ružne su, ne, nisu ružne, nego nemam ni za tike. Ja sam mu dao ovo delo, gledaj kako ga je stavio. Glava, ko kornjača, neko Spider-Man. Objasnio sam mu kako da ga stavi i nije ga stavio. Je li napisao kostimograf Kim is life? Ako to nije napisao, evo, nema kostimograf Kim is life u opisu. Hoćeš vucu sa mnom, kroz loge ti ja dam go. Muđa, proziva Muđu da ne zna igra futbal, ja ne verujem, buraz, osvetimo se, Muđa igra 1-1 s njim. Za futbal, za vucu mogu da igram sigurno 1-1, ono kako da golman brani i baca pozadi, sigurno mogu da igram 1-1 sa bilo kim ko... Dobro, možda Jota, za svakog bi smio da stavim 100 evra da ću da ga dobijem, 1-1, kod nas na cijeloj sceni, tako da evo, upecaj se slobodno neko. Jota, možda, ne znam šta, što neče, ja i Jota
ti imamo snimak kad smo se driblali kod njega u studiju. Dobio me, ono kao ko će kome kroz noge i driblamo se i zezali se i to. Dobio me, ali smo crkli obojica i ja sam bio u čarapama. Tako da, i on mi je kritičan, ali za sve ostale youtubere sam je dostao jako pa, da ne mogu da me dobiju jedan na jedan. I smije neko da prihvati izazov. Ajde, pišite. I tako da ide i kad je nešto prosto lakše uđe u glavu nego da je nešto sad. Zato su danas i sve pesme tako ono. A realno, stvarno, ova naša scena mnogo je aktivna, to je dobro, baš je aktivna i to, ali stvarno, šta se sve snima, ono, kritični smo, majke, jel? Scena nikad nije bila veći shit, youtuberi se tripuju i to je veći trip, gore i gore. Poslušaj narcizu, brate, vrati se u more. Ouuu, ja sam mislio da je drama između njih gotova, baka, prase, sljedeći, bam. Vrati se u more, ćao. A ne, mogu da i sada pričam za svakog šta je šta, ono, smorit ćete se, jer svako drugi to uradio do sada, 20 reakcija, svako priča. Ovaj, 7 minuta, on je rekao za ovoga. Alo, dosadno, znamo, zvalili smo, evo, ovo je Jana Dačić. Pazi, ova obrve je sredjela. Ouuu, mala Ana, jesi video malu Anu šta radi? A da, primijetio sam da se i malo obrve nešto u X. Da, to je to, buraz, evo, vidio i obrve. To je to, isprozivaj malo vam. 104.000 lajkova, ekstra, buraz. Baš mi je drago što se ove s YouTube-a ono, kidaju bolje nego ovi klasični. Zato što na YouTube-u čak da uspeš, mislim možda, realno, možda budeš i debil i da uspeš na YouTube-u, ne radi se o tome, ali moraš baš do sada radiš, a na TV-u samo treba da znaš par kontakata, babove te ugura i postaneš TV zvezda. Niksu kao što ima piskav glas i to i, brate, ali nije slabo, on ide u teretanu, dečko je... Ali pametno, sad na YouTube-u samo pomeneš što više imena koje su ono poznata u trendu ili šta god, o kojima se ajde recimo priča i dobro prođe taj video. Buraz cile st, ono sad bila svadba pa kao prase, znaš kao ugojio se i to. Sad ide daleko jer ovo je privatnost već, to je njihova svadba i to ne bi trebalo da pominje na YouTube. Ovo je jedan od glupljih videa koji sam uradio u životu. Ali zanimljivije, morate da priznate nego one glupe reakcije što su svi snimali. Šta, Janko misli ima bolju pesmu od Cileta? Ajde da vidimo. Cile, pesma. Ništa manje, ja sam Cile, ništa više, ništa manje. Tebi čak i Mare kaže ja srčan i sranje, nek ja tehnologijom, decaš i mi znanje, svako. Mrtva trka, čija je pesma bolje, pišite u komentaru, Ciletova ili Jankov? Ajde brate pali, beskorisni su ti tvoji tutori. Ooooo, kika na aparatima. Znate one njene kao kako slajdovati muškarcima u DM i to. Voleo sam ih nekad kad sam bio mali. Ooo, priznaj da si se ložio na kiku kad si bio mali. Jao, Stefane. 104.000 lajkova, ajde ovaj video na 20.000 lajkova, realno, full. To se ja sprda malo jer sam brate sjela. Ej, a sad se pere. Dečko se pere i mora. Svašta je rekao svima, čuli ste kome je sve rekao. Mislim, nisam siguran da su ovako baš imena. Vi pišite u komentaru ako mislite da su drugačije redosledom isprozivao ljude. YouTube scena nikad nije jača bila. Istina, realno. YouTube scena kao nikad sada kida. Kidam ko što Serba na sranom snima. Da nema njegovog glasa, da samo na beat moraš. Na. Kida. Instagram miloskosi96, uzvraćam svima koji me sad zaprate. Bravo, laži. Ljudi, ako ste novi na kanalu, lupite taj subscribe sada na 286.000, idemo na 300.000. Bićem zahvalan, nadam se da ste uživali, mislim, ne znam da li ste uživali ovom videu, ali šta, fulio, ono, zebancije malo. Malo zebancije, malo, znaš. YouTube drama, malo se pomažemo, svi youtuberi, ono, lift up. Čudi me da nije isprozivao Miroljuba Petrovića, jer on je ono baš u trendu, uskoro reakcija na Miroljubu, novu reakciju. Sve o svemu, čuli ste šta je Janko rekao za svakog od poznatih youtubera. Vama hvala što ste gledali, nadam se da ste uživali. Lupite to dugme, evo, nalazi se, evo tu, u ćošku.
Eto, ste vidjeli? Ako ovaj video dođe do 20.000 lajkova, idem protiv Đote i protiv Janka 1-1 u fudbalu. Eto, može. To je to, hvala na gledanju. Kim's Gang. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine.